Milorad Mirčić. Izvolite. Reklamiram povredu člana 108. Poslovnika o radu Skupštine. Naime, on definiše jasno da red na sednici Skupštine kontroliše predsednik Skupštine. Mi smo sad malopre prisustvovali nečemu što retko se dešava. Kada je predsednik odsutan, onda potpredsednik predsedava Skupštinom, a mi smo očevici da je predsednik sedeo ovde, a potpredsednik je vodio Skupštinu i umesto da, ako već želi da menja Maju Gojković u potpunosti, bar da preduzima mere prema određenim poslanicima koje nemaju ni načina, niti želje da saslušaju kolegu koji suprotno misli, a vi, gospođo predsednik Skupštine, morate da vodite računa, ne smete praviti diskriminaciju. Može vama da se sviđa ili ne sviđa izjava bilo kog poslanika, ali morate jednako i isto dok predsedavate Skupštinom da postupate prema svakom poslaniku. Druga je stvar da li ćete vi polemisati preko sredstava javnog informisanja, ne, ali kad sedite na tom mestu morate jednako tretirati sve poslanike. Da li je poslanik u ovom slučaju Živković povredio vas, povredio koleginice, o tome može da se raspravlja i na odborima, može i u ovoj Skupštini, ali ne smete tako da postupate. Što se tiče vas, koleginice, koja se sad javljate iz klupa, vi ste položili ovaj ispit. Ne možete da polemišete i dobacujete nijednoj koleginici ili kolegi. Ne, nisam nikom dobacio. Znači, meni ste se obratili, povreda poslanika, ja rekao, član 27. Ja sam samo rekao opšte mesto, jer ona ne postoji uopšte sa imenom i prezimenom. Ona je nas, srpske radikale, nazvala majmunima. Poslaniče, isključit ću vas. Zaista da ne bi primenila i da vam ne bi dala opomenu zato što ste nastavili da vređate žene koje se bave politikom. Član 27 govori o tome da predsedavajući vodi sednicu i da predsedavajući odgovara za red. Ovo ste sada prvi put čuli, snagu ženske solidarnosti u parlamentu Republike Srbije. Na to treba da budete ponosni. Bez obzira šta lično mislili o ženama koje se bave politikom.